Biometrijski sistem koji vam predstavlja Moj web sajt je tehnologija koja se bazira na korišćenju jedinstvene identifikacije ljudskog tela. Njena primarna svrha je bezbednost lica i poslovnih korisnika. Biometrijski sistem radi na principu prepoznavanja jedinstvenih biometrijskih podataka. Kada neko pokuša da pristupi u lični ili poslovni prostor, biometrijski sistem automatski upoređuje lice korisnika koje je pristupilo sa memorisanim podacima. Unapređenje bezbednosti informacionih i komunikacionih tehnologija je od presudne važnosti. Tu se podrazumeva ugradnja bezbednosnih rešenja za kontrolu radnog vremena, pristup objektima od značaja, obezbeđenje životnog prostora. Moj web sajt pruža vam mogućnost da budete prvi koji ćete imati sistem biometrije u vašem domu ili poslovnom prostoru kroz razne proizvode koje nudimo. Otisak prsta, inteligentne brave, IP termalne i eksplozivno otporne kamere i skener lica. Moj web sajt vam prezentuje jedan od proizvoda. Skener lica ili Face Detections radi na principu skeniranja vašeg lica iz svih uglova, a rezultat otvaranja vaših vrata preko inteligentne brave je manji od sekunde. Biometrijski sistemi su idealni za bezbednost državnih institucija, ugostiteljskih objekata, stambenih ili poslovnih jedinica bilo koje struke, zbog njihove višenamenske funkcionalnosti. Možda jednog dana i vi od svog doma napravite pametnu kuću.